Ja sam neposredno, znači, posle tog događaja kada ste vi privedeni, bio u vašem radiju i dao sam jednu izjavu gde sam doslovce rekao da će biti vrlo teško dokazati da ste vi nešto učinili protivpravno i da svaki podnosilac prijave moraće da završi ta prijava na sudu, gde će sud ceniti da li ima nekog dela ili nema. Očigledno je da je prema presudi Prekršajnog apelacionog suda, znači, policija podnela potpuno neosnovanu prekršajnu prijavu iz ni jednog valjanog razloga, kako piše u drugostepenoj odluci, bez ikakvih dokaza i navođenja činjenica o bilo kakvim radnjama koje mogu da budu vezane za konkretno prekršajno delo. To je potpuno neverovatno, znači, da se tako amaterski postupi. Ja sam upravo tu rečenicu upotrebio prvi put. Svakome je dozvoljeno da podnese prijavu, svakome je dozvoljeno da podnese krivičnu prijavu, ali smatram da u policiji postoje ljudi koji su dovoljno stručni da procene da li u nečijim radnjama postoje elementi bilo kakvog krivičnog dela ili bilo kakvog prekršajnog dela. U ovom slučaju, bez jednog razloga, ja ne znam ko je pomislio da ste vi nešto ugrozili, da ste vi izazvali neku opasnost ili bilo šta, ili ovaj mladi gospodin koji je koristio dron, koji će se sada i vratiti, jer je i on oslobođen odgovornosti. Sama ova presuda znači da daje meni kao pravniku jednu smešnu dimenziju da neko za jednu takvu stvar koji je stručan podnese prekršajnu prijavu bez jednog valjanog razloga. Mi imamo u pravu jednu rečenicu koju često zloupotrebljavamo, a to je zloupotreba prava. To je kada se koristite neko pravo, ali ga koristite na način, znači, da tom zloupotrebom nanesete nekome štetu. U tom trenutku, znači, objavljeno je da ste vi privedeni, da ste bili u policiji, da ste 4 sata sedeli tamo. Znači, vi ste mogli da sedite i 15 minuta i da sve to što ste uradili u zadnjih 15 minuta se uradi u prvih 15 minuta. Nekome je očigledno bilo interesu da vi sedite tačno koliko je u okviru zakona moguće da vas neko zadrži na tom takozvanom informativnom razgovoru. U razgovoru sa vama ja sam saznao da ste vi tamo sedeli, niko nije teo da vam da nikakve informacije, da su non stop zvonili telefoni, obavljale su se neke konsultacije za nešto što nema veze. Pa vi ste tretirani kao, ne znam, neko koji je učinio neko krivično delo gde je trebalo da se raspravlja na ne znam kakvom nivou. Sve to ukazuje po meni na jednu nesavesnost i na jednu, po meni, lošu nameru i lošu sliku koja je o vama poslata, da ste vi nešto u okviru svog posla radili što je protivno javnom redu i miru, što je i moglo da izazove neki incident i tako dalje, što je smešno u odnosu na ono što se desilo. Znači, sada ćemo juriti Nenada Paunovića, a i dan danas još uvek ne znamo ko je, znači, odgovoran za ono što se desilo. Samo jedna digresija. Ako nije digresija, sve to u Grčkoj se sećate da je bio sudar vozova, da. Nekako u to vreme. Just. Verovali li ne, šef stanice koji je odgovor je već osuđen. Mi danas utvrđujemo i dalje, navodno tužilaštvo utvrđuje ko je odgovoran za ovo što se desilo. Pa da li je moguće na današnjem stepenu razvoja tehnike i svega da su potrebni meseci da se to utvrdi? Da li je moguće? Da li je neko dao informaciju da li ta pruga i dalje može da se koristi? Ako je ministar Vesić rekao da je 2017. Mislim da je rekao od 2017. da nema potrebu dozvolu ili tako nešto. Da. Baš je on to rekao. Ovde se sve svelo da je Nenad Paunović podigo neverovatnu buku, uznemirio razvoj, grad, uznemirio sve, a glavni događaj, ono što se desilo, to nije važno. Tako da ja kao pravnik sam, znači,
pre svega ponosan na kolege sudije iz Niša koji su prepoznali o čemu se radi i koji su pokazali veliku sudijsku nezavisnost i konačno zauzeli pravi stav, doslovce reći da podnosilac prijave nije pružio ni jedan jedini dokaz da je prekršaj učinjen. E sad, zahvaljujući vama, vašoj tužbi, načinu kako ste prišli ovom, svemu ovome, ja sam oslobođen. Ali to rešenje je stiglo kada? Skoro? U četvrtak, da. A zamislite kako je meni od tog dana do pre neki dan. Apsolutno. Da, zamislite kako mi je bilo kada je policajac došao tamo na lice mesta. Zamislite pre toga kakav sam pritisak imao, ja moram to da kažem, i ovo je jedina prilika u razgovoru sa vama, da, kakav sam pritisak imao. I kada sam našao, nažalost, mrtvog Turčina, i taj razgovor sa Irenom Vujović, i koliko puta sam tamo išao, policajci su mi uvek zabranjivali, neki bili korektni, neki ne. Mladić koji me je priveo, doveo tamo gde je bio Boris, sva ta neizvestnost tamo, sve to utiče na zdravlje, na ja sam čovjek koji je osjetljiv, kome nervi trepte, vi me znate dobro. Potom, zamislite, ja ispred, ajde ti napred, a policijska vozila iza mene, i u policijskom vozilu Boris. Tamo smo bili 2 sata. Razvojili su nas kao da smo ubili nekoga. Boris i ja nismo mogli da sedimo zajedno. Jednog je kontrolisala jedna policajka, mene čovek koji je bio unezeren moraju. I onda je posle 2 sata došao inspektor. Tad je bila slava neka, bilo je... Da, Božić je bio. Božić. Da, došao je posle 2 sata. I onda ponovo ja napred, ponovo policijska auto iza mene i ponovo 2 sata. I ja ću da vam kažem, vi ste to rekli malo drugačije. Sve vreme je neko zvao i sve vreme je neko imao uvid u to šta radi ovaj momak policajac i šta radi čovek koji me je saslušavao. Ako bi išli do kraja, ja bih tražio da se pogledaju tog dana, kako se zovu oni, pozivi. Ko je sve zvao? Ja znam ko je zvao. Ja mogu pretpostaviti. Taj ko je zvao mi je blokirao telefon i više sa mnom ne razgovara. I tako dalje. Ali ja ne prihvatam, gospodine Mitiću, da budem žrtva nekakvog revanšizma, jer sam, kako ste vi lepo rekli, samo radio svoj posao. Izvinite za ovaj monolog. Ja vas potpuno razumem. Znači, vi ste za... Ovo se sada pokazalo za jednu totalnu glupost. Rehabilitovan sam. Presudom, znači, sve ovo što ste rekli upravo ukazuje da nema nikakvih razloga za ono kako se prema vama postupalo i šta se radilo. Ja moram da kažem da kad smo slušali ove policijske službenike koji su bili u sudu, da je njima na neki način bilo neprijatno. To je neki moj lični utisak. Oni su došli, rekli su da su postupali po naređenju i njima, znači iz njihovih izjava se nije moglo da uvid stekne sud o kakvoj se to opasnosti radilo i šta ste vi to uradili. Čak i iz njihovih izjava se to videlo. Oni su jednostavno bili naređeno im da postupe na taj način. Ja lično sam stekao utisak da se radi o ljudima kojima je lično bilo neprijatno. Govorim o onima koje sam ja video. Vi ste malo pre rekli da su oni predmet konsultovali tužilaštvo. Šta su hteli time? Pa gledajte, oni konsultacije tužilaštva, to je... Oni su hteli krivično da me... Verovatno su hteli neko krivično delo zbog uznemiravanja, izazivanje, uznemirivanje građana. Međutim, kolege iz tužilaštva su bili, da kažem, vrlo vispreni i apsolutno su shvatili da u tim radnjama nema elemenata krivičnog dela. Pošto su oni dobili takvu informaciju od tužilaštva, oni su onda samoinicijativno podneli prekršajnu prijavu. Tužilaštvo je dalo posle odgovor, sećate se, da oni, ali su uzeli dron. Sad će da ga vrate.
Dobro, tužilaštvo je imalo osnovu? Ne, ne, ne. Prekršajni sud je doneo odluku o... Da se... Zašto? Privremenom oduzimanju, zato što vas je prekršajni sud u prvostepenom postupku oglasio krivim, a smatra se, između stalog, da je drom predmet kojim je izvršeno prekršajno delo. Ja sam dao punomoć, doće i Boris, da. Prema tome... On će uzeti drom bez ikakvih... Dron će biti vraćan. Tako je, to piše i odluci. I moja moralna obaveza prema tom dečku, koga sam prvi put u životu video tamo na onoj šetnji, je bilo da... Prosto je bilo neprijatno. On imao i svoje neke privatne probleme zbog toga. Gledajte, neću da ulazim u detalje. Pazite, imate raznih prekršajnih prijava, ali ovde je prekršajna prijava, znači protiv lica, pazite, vi kao u okviru svoje delatnosti kojim se bavite, to je javni neki interes. U kom smislu? Da ljudi budu informisani. Tih dana vaš portal je bio, znači, citiran, ja mislim, od svih medija u Srbiji. Ma van zemlje. Sem... da ih ne navodim koji su. Ma van zemlje, Bugari, Hrvati, Nemci, Turci. U takvim situacijama informacija je vrlo važna, jer nedostatak informacija može da stvori priče, panike, raznorazne stvari koje upravo mogu da izazovu paniku i javno uznemirenje. Kada ljudi znaju i kada su načisto kako je, šta se desilo, kakve su posljedice, šta se radi, ljudi su nekako mirniji. Kada toga nema, znači vi imate jednu situaciju koja je upravno podložna da se stvori panika i uznemirenje javnosti.